Kao influencer i dizajner, moj izbor je Galaxy S21 Ultra, a sa njim i S Pen olovka. Pomoću njih stvarno mogu da zabeležim svaku svoju skicu i novi dizajn i da budem siguran da će mi ostati u telefonu. Takođe, opcija zoom 100 puta mi pomaže da svaku svoju skicu zoomiram i preparujem ako sam negde možda pogrešio. Baterija od 5000 mAh mi stvarno pomaže da budem siguran da će moj telefon biti ceo dan sa mnom i da ću moći da ga provedem ili crtajući ili na društvenim mrežama. Na snimanju sam navikao da se nađem ispred kamere, a takođe nekada volim da se nađem iza kamere i da zabeležim neke svoje omiljene trenutke. Upravo zato mi je ova kamera sa 8K rezolucijom iz koje mogu da izvučem fotografiju omiljena karakteristika Galaxy S21 telefona. Obožavam da fotografišem sve u toku dana i uz opciju single take kamere ostaje zabeleženo nešto na čemu nije bio fokus, a ispostavi se mnogo, mnogo bolje nego što sam mislila. Galaxy S21 Plus nudi mi i opciju prirodnog osvetljenja prilikom slikanja mojih omiljenih selfija.